Disciplina kojom je nekada davno počela manifestacija Trstenik na Moravi jeste svakako trka čamaca Moravaca motkom. Generacije učesnika su se smenjivale, stariji su mesto prepustili mlađima, a oni se trude da neguju ono što su dobili na dar. I ove godine trka čamaca motkom protekla je bez problema. Evo, iz godine u godinu u trci čamaca motkom Uroš Milunović, najuspešniji. Uroše, sve čestitke. Hvala puno, želeo bih pre svega svim učesnicima da čestitam koji su učestvovali u trci, jer i samo učešće je velika pobjeda za svakog. Je li bilo naporno, je li bilo teško? Bilo jako naporno, velika vrućina, manjak treninga i tako dalje. Ti si ubedljivo bio ispred svih? Pa ja sam, eto, ja sam dao sve od sebe koliko sam mogao i prosto uvek idem na svoj neki maksimum, sportski duh i to je to. Je li dalje planiraš da uzimaš učešće u ovoj trci? Pa vidjet ćemo, do godine, dug je put. Volio bi neko mlađeg da vidimo ovde sledeće godine, jer na mlađima ostaje sve. Nenad Vučetić osvojio drugo mesto u trci čamaca motkom. Nenad, sve čestitke i reci mi, je li bilo teško? Hvala, bilo je teško, napeto, ali svaka čast prvaku i to je to šta. Borili smo se do kraja, ali nismo vežbali, ali dobro, ovo je sasvim dovoljno. Jesi do sada učestvovao na ovom takmičenju? Jesam jedno dva puta, osvojio sam treće i prvo mesto, ja mislim. I reci, par godina. A jesi imao od koga da učiš kako se zapravo vozi čamac motkom? Imao sam od tate, on je pobeđivao 10 puta za stopno i onda učio sam malo njega, ali ja nisam kao on, ali bit ćemo. Ostavio mlađima, je li tako, u Amane? Da, ostavio mlađima i to je to. Dobro, reci mi, kako se sad osjećaš s obzirom na to drugo mesto, nije baš mala stvar? Pa nisam se nadao baš, mislio sam da bit ću treći, ali nisam se, stvarno sam se iznenadio. Ali borio sam se do kraja i to je to. Aleksandar Marković već više godine unazad učestvuje u trci čamaca motkom i svake godine čini mi se po neka nagrada. Ovo godine treće mesto. Aleksandre, čestitam. Hvala puno. Dosta si se zadihao, jel to znači da je bila teška staza ili bilo teško preći? Staza ista kao svake godine, samo jaka konkurencija, mladi dečaci, svaka čast pobedniku. Jesi vežbao, jesi se pripremao ove godine? Ne, nisam imao vremena, ovo je čisto bila rekreativna trka za mene, što se mene tiče, i bilo je lepo. Bilo je, čini mi se, i dosta učesnika u ovoj trci. Ove godine više učesnika nego prošle godine, pohvalio bi organizatore i daće Bog da do godine bude još više i još bolja konkurencija da bude. Ovog istog dana uspešno je održan i plivački maraton.